I Đorić se javio isto. Šta je rekao moj prijatelj Đorić? Pa isto vezano za reprezentaciju, da nije u redu. Što je ostao ovaj? Pa Đora ima jednu osobinu dobru, ja ću vam reći. Rasli smo zajedno. On isto ima hrabrosti da kaže istinu. Ali Đora uvek voli da kaže istinu kad nije u nekom sklopu zajednice ili rukovodstva. I Đora je pravio gluposti. Je li on vama pravio gluposti? Pa meni je pravio i mene su smenili. I on je otišao i doživeo debatu. Ali ja ga volim, nema veze ako je pravio. Ja više volim da meni jedan Milovan Đorić udara nož u leđa nego drugi dupelisi koji će, kako si, šta radiš, a da mi ga zavuku. Ali Đorić je izgubio, sećamo se, od Rusije u Beogradu, kad je izveo dvojicu napadača, pa Kežmana i Drulića. Pa on ima te žute minute, zamenio i stavio Dejana Stankovića, čini mi se, na centar fora. Ali Đora je radnik. Đora hoće i da pomogne sve, ali nema osjećaj. On nema osjećaj za selekciju.